Pre par dana mi je izašao video jedne devojke u kom je na samom početku rekla: molim vas izvinite na mom današnjem izgledu. I palo mi je na pamet da bismo mogli malo da popričamo o tome. Zašto biste se bilo kome izvinjavali zbog nečega što ste vi? Ako vam jednostavno nije dan i sebi možda ne izgledate wow, to je sasvim ok. Naprimjer, meni je juče bio dan kada sama sebi nisam ličila ni na šta. Međutim, nisam osjećala potrebu da se bilo kome izvinim zato što sam sve to ja. I koliko god da se osjećate ili izgledate dobro ili loše, niko drugi ne treba da vas voli manje ili više zbog toga. Bar tako kaže moj psihoterapeut i ja ću nastaviti da ga slušam zato što se tako osjećam najbolje. A što se videa tiče, ovo je toliko brzinski outfit, ali se danas osjećam nekako jako lepo. Možda je to zato što sam krenula u shopping i postavljat ću vam na Instagramu šta sam sve našla. I da, još jedan razlog za moju sreću je što mi se kosa toliko oporavlja. Možda ste vidjeli story, toliko imam nove kose da bukvalno ne znam šta ću sa njom.